Mi smo posle ovoliko meseci hteli na neki način da pokažemo kako je nama bilo ovoliko meseci i negde to predočili u jednu pozorišnu priču. Ovo se u našim krugovima zove pozorište u pozorištu. Mi kad smo pričali sa Spasojem, prvo jeste prvobitna ideja bila da se to sklopi kao jedan konglomerat Nušića, to je Nušićevih scena ili što se zovemo mi to Play Nušić. Čak smo mi neke svoje želje govorili kao iz kojih komada sa pevanjem, međutim preko leta je Spasoje je sastavljao taj tekst i na kraju došao do zaključka da to ipak treba da bude tekst o svakom pozorištu, u ovom slučaju o našem, ali verujte mi, situacija je ista u svakom pozorištu, o svima nama. I ono što mi do sada nismo pričali, imali ste priliku da vidite stvarno nas, kakvi smo iza scene, kakvi smo od samog početka i razgovora o radu na predstavi pa do same premijere. Eto, to je negde bio namera. Ovaj put neću pričati koliko je kultura u teškoj situaciji, ali svi smo svesni toga. Ja ću se samo osvrnuti na one mesece korone. Ne sećam se da ste nešto drugo radili, sem što ste čitali knjige, slušali muziku, gledali predstave online, gledali filmove. Gospodo draga, to je kultura. To je ono što nećete da uložite, to je ono što vas izgleda danas ne zanima. E pa, kada se desi ovako nešto, vidite da jedan narod bez kulture nema svoj identitet. Tako da je to činjenica.